Pa napravili smo koncept, opet ne možemo sa sigurnošću da tvrdimo, ali naše mišljenje i mišljenje vlade da možemo da krenemo od 4. maja sa radom. Na svu sreću imamo potpuno pripremljenu proizvodnju za ceo maj. Znači imamo ugovorene poslove, kao što sam ranije pričao, radi se većinom o poslovima za inostrano tržište, što nam rađe nadu da će tako biti i do kraja godine. Predstoji nam velika borba kad se ova epidemija završi, privede kraju, to jest ne znamo tačno koliko će trajati, ali ekonomija se oporavlja, da ćemo moći da popunimo naručbine za strana tržišta i do kraja godine, kao što smo tu uradili u maju.